osa. Sprema za ljuba Andreo Kršaj. Video sam njega, gde bi trebalo da budem ja. A tako sam želeo, sa tobom znaj, da provedem večnost ko što nalaže običaj. I umesto da ga pošaljem u raj, ja pružih mu ruku, a tebi zagrljaj. I zato ne volim ništa od tebi. Ne volim kad mislim na nas.